ti noć prošao kraj mene, razbi mi se srce ko talas od stene. Ej, kada si ti noć prošao kraj mene, razbi mi se srce ko talas od stene. Opet ima razloga da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Opet ima kome da se divim, nekog da mi zgreje hladan dlan. Dame, dobrodošli u 18. epizodu serijala Video Poziv. Moj današnji gost, Miljana Milanović. Miljana, dobar dan, i moram odmah na početku da ti kažem da jako lepo izgledaš. Hvala Marko, dobar dan svim slušalcima, odnosno gledalcima. Ja bih odmah da krenemo od muzike. Ti se baviš muzikom, pevačica si, i ja bih odmah da krenemo odatle. Potičeš iz muzičke porodice, gdje su se deda i otac bavili muzikom, tako reći ti si odrastala uz harmoniku, uz narodnu muziku, i čak si igrala i folklor, koliko ja znam. Kaži mi kako to izgledalo, to je bilo, i da kažem, eto, jako davno, kako je to izgledalo kad si bila dete? To jeste tačno, znači moja porodica je muzička, moj otac je svirao harmoniku, pokojni otac Ljubiša Milanović, uspješno se bavio time godinama, i odrastala sam uz harmoniku, uz muziku, tako da je prirodno bilo da nekad krenem i sama da se bavim muzikom. Također deda moj je isto jako lijepo pevao, tako da to je bilo nekako prirodno da se ja time bavim, eto da. Ja, ti si ovaj, imali smo, evo, mi koji smo imali prilike, vidjeli smo i neki snimak gdje su njih dvojica zajedno nastupali, ovaj, to je, yeah. Jeste, jako, jako lepo da je sačuvan tako neki snimak. Bukvalno time, dok deda je to bukvalno pevao iz ljubavi, pevao za društvo, i tako da nije, nikad nije ušao u profesionalne vode, što se muzike tiče. Da, zato ti jesi. Zato ja jesam. Ja bih ja to tu da pomenem, ovaj, ja se sjećam jedne situacije, ja sam tad imao nekih koliko, 9-10 godina možda. Ti si nastupala na takmičenju koje je bilo pod kroviteljstvom PGP RTS-a. Takmičenje koje je bilo za decu osnovnog uzrasta, iz osnovne škole. To je, ti si tad bila, eto, osmi razred. Jesi sjećaš možda koju si pesmu tad pevala? Sjećam se, to je bila tajanstvena pesma. Moja nastavnica Stanka Backović je došla na tu ideju da pošalje... Tad je bilo, snimali smo kasete pa slali tako da su oni, njima se dopala ta pesma, i imam i taj snimak čak. PGPTS je to izdao, tu kasetu, gdje je bila i ta moja pesma, i to je onako baš bilo 99. godine, pa neposredno prije bombardovanja. Tako da je odavde išao neko cao autobus podrške, moja drugarica isto, Dragana Minić, je također učestvovala, i tako da je bilo onako baš lepo to jedno iskustvo. Da, ja se sjećam toga, kažem, bio sam prisutan, i sjećam se da baš bilo lepo, bilo puno ljudi, pa mislim da zgrada RTS-a. A je, to je neko moje prvo javno pojavljivanje u stvari. Tad sam bilo osmi razred, onda je bilo bombardovanje, pa smo pevali smo na trgu ovdje kod nas. Imali smo one mete, tako da sam i tu bila učesnik. Toga se sjećam isto. I kasnije moje bavljenje muzikom je tek desetak, sve nastavlja. Ti se jako mlado stvarala kao majka, dobila si jedno, pa drugo, pa treće dete, i onda kad su deca malo već odrasla, da, ti si rešila da kreneš, da kažem, da se baviš ponovo muzikom, ali sad je na jednom ozbiljnijem nivou. Pa jeste, ja. Sa 7 godina se već ostavila kao majka.
Tako da, sve i da sam htjela, tad nisam bila u mogućnosti. Odgajala sam decu, oni su odrasli. Pa kad sam napunila tako 25, 24 godine, sam imala, kad sam se prijavila za festival Dragiša Nedović u Vrnjačkoj Banji. Jer svih tih godina je neka želja, mislim, postojala u meni da mogu da se bavim tim i da želim to da radim. Imala sam punu podršku porodice. Ljiljana Stojadinović mi je napisala pesmu, naša sugrađanka, pesma se zove Restavkinja i to je prva u stvari pesma koju sam snimila tako. I sećam se isto tada da sam imala onako baš punu podršku, da su odavde išli baš dosta njih da me podrže, tako da je to bilo onako baš lepo. I sećam se te treme koja je bila nevjerovatna, znači izaći pred onako punom halom tada u Vrnjačkoj Banji. Reci mi, kako se ovaj zvao festival, se sjećaš, se još uvijek održava taj festival? Pavlo Dragiša Nedović, da, još uvijek mislim da. Kasnije poslije sam učestvovala i na nekom zabavnom festivalu, također u Vrnjačkoj Banji. To je već kasnije došlo, ali kažem, to prvo pojavljivanje onako se pamti. Da. I ovaj, ti si tada snimila, da kažem, ne, ti si tada snimila svoju prvu pesmu. Kako je to izgledalo za tebe, ovaj, da eto, prvo pojavljivanje odmah i pesma, i jel ti je to u stvari ono na način da shvatiš? Sećam se Aca Sofronijevića koji je tad svirao u orkestru, Lepa Lukić je takođe bila. Dobro, ne mogu da kažem, nisam ja tad bila spremna za tako nešto. Ipak je to estrada, ipak je to nešto veliko je tad bilo za mene. Nisam baš bila spremna tada. Ali Ali dobro, nisi kažem odustala, i pevač. nastavila si. Kako? Kažem, nisi odustala, nego si nastavila još jače. Ne. To je bilo prvo pojavljivanje, kasnije sam počela da aktivno pevam. Pa možda godinu dana posle tog festivala. I tako, nekako je to kod mene spontano išlo. Spontano sam ušla u sve to, ne znam. Ti si imala tu Kao razne, sarađivala si sa raznim muzičarima. Ja bih ipak izdvojio Džeja, koji je ovaj, preminuo prošle Yes. godine. Pa nam reci malo o toj saradnji sa Džejom, kako je ovaj, to bilo? Nezaboravno iskustvo, zaista. Znači, on je bio čovjek velikog srca i zaista tih godinu, pa mi smo jedno godinu i po dana aktivno radili. Sarađivali smo i kasnije, ali ne toliko često. Na Crnogorskom primorju to je bilo, tad sam upoznala pola estrade, mislim, jedno jako lijepo iskustvo. Mi smo onako bili atraktivni uvijek da se pojavimo kao Brenda i Jay, ja ovako visoka i to je, uvijek smo pravili neki show. Ali također tada sam shvatila šta znači biti deo estrade, mislim, sedeti sa novinarima koji kasnije objave raznorazne laži zarad tiraža, zarad popularnosti, skandala i tako. Tako da nisam sebe, to je bilo nekako opet na početku moje karijere i nisam bila spremna za to. Nisam bila spremna za te spletke, za sve to u stvari šta prati jednog estradnog umetnika, da kažem, kod nas, na našoj strani. Tako da posle toga sam nastavila normalno da se bavim muzikom, ali više su to bile privatne proslave, svadbe, veselja. Nekako svih ovih godina plivam po sredini. Beljanice ti, planino draga, dragog sam izgubila. Pomozi mi, goro mila, kako da ga nađem ja. Poruči mu da ga čekam, da sam samo njegova. Goromila, duša mi je umorna.
reci mi kad si izdala svoj prvi album? Prvi album sam izdala 2018. godine za Sedam produkciju. To su bile pesme koje sam ja godinama negde snimala, skupljala. Tako da, 2018. da. Da, ti si tu kompletirala ceo jedan svoj, da kažem, dotadašnju karijeru Tako je. Ima. i neke nove pesme. Baš tako. Ima čak i jedna pesma koja je tradicionalna na albumu i nešto malo modernije, nešto, ali dobro. Lično, lepo imati neku svoju pesmu i nešto određeno, ali mislim da tek predstoji snimanje, tek ćemo raditi na tome. Reci mi, imala si puno nastupa u inostranstvu, pevala si u raznim zemljama i u raznim gradovima i diskotekama i klubovima. Šta bi možda, jel bi izdvojila neki nastup od tih, negdje gdje je bilo A onako? najčešće sam da, najčešće sam pevala u Švajcarskoj, mada jednu godinu i po dana aktivno sam radila sa Acom Čergarom i to je bilo onako isto jedno specifično iskustvo. To su bile romske svadbe, romska veselja, koja su bukvalno po celoj Evropi održavala. Pariz, Milano, mislim, ne znam, to je baš onako bilo turbulentno, nekih godinu i po dana, vrlo, vrlo interesantnih događaja. Sa tih romskih svadbi. Pa ima raznih tu situacija, mislim je bilo, između ostalog jednom kada su se prijatelji na tom veselju, sad bi bilo u pitanju, potukli. Pa onda postao da se mire, tako nastavljamo veselje kao da ničeg nije bilo. Mislim, bilo je to svega, zaista. Uglavnom jedno interesantno iskustvo. Tako. Svakako, svaki nastup nosi nešto novo i donosi novo To iskustvo. baš tako. I nove ljudi poznanstva. Reci mi, evo, ja bih ovako da formulišem, tvoje prvo poljubljenje u Šarenici. Kažem prvo jer si nakon toga gostovala više puta u Šarenici. Kažem prvo, ajmo da krenemo od prvog pojavljivanja. Kako je to izgledalo, kako je došlo do saradnje? Do te saradnje isto spontano došlo. Urednica preko nekih zajedničkih prijatelja, tako da sam kasnije nastupala veoma često u jutarnjem programu, to su uvijek peva uživo, veliki narodni orkestar i to je uvijek mi je čast i zadovoljstvo da budem deo tog jutarnjeg programa, jer je jako gledano i jako lijepo. Reci mi, ako se ja ne varam, ti si pevala svoju pesmu jednom, čini mi se da si, ako ja to nisam pojel, Jesam. da.
Jeste pesma, da, Ajmo trubači, to je bilo kad baš sam najavila Guče, jer je Guča bila posle toga, vikend posle tog nastupa, tako da je bilo interesantno, da su oni dolazili kod nas ovde u Despotovcu na trgu, ekipa Šarenice. Da, tada je još uvijek Žika vodio, tako? Jeste. Jeste. To je Recimo, bilo predno 6 godina, tako. kakav je Žika? Imamo prilike da ga vidimo na TV, da je malo, ume da bude malo pogubljen. Kakav je ovako van kamere? Sasvim spontan, sasvim, da kažem, normalan čovjek, Prirodno, mislim, da. ništa. Ma da, Da, ma tako, da. pa kažem, tako i djelo je, ono, zna da napravi lapsus na TV-u, ono, nekako je... Pa znaš kako, Marko, to je uživo snimano sve, znači uvek se snima uživo, tako da greške se dešavaju svakako, mislim. Da, jednom znam da je čestitao Božić umjesto Evo, Uskrs. rano nije ni malo jednostavno, da se razumemo. Jes. Izvalite. Volim Morka preko reke, voli i on mene, od Ćupriju reka nema, pa nam ljubav mene. Volim Morka preko reke, voli i on mene, od Ćupriju reka nema, pa nam ljubav mene. Jedna reka s tom muka, šta da radim ja, nazad neću na prednesmen, pala Ćuprija. Reci mi, pored svega toga, znači baviš se pevanjem i evo rekli smo već, znači ozbiljno i dosta nastupaš i sve, ti si krenula uporedo sa tim da se baviš i dekoracijom. Ono što ja znam svakako je da si jako kreativna i to si rešila da pretvoriš opet u neki posao. Tako da, krenula si da baviš dekoracijom i to zajedno sa celom porodicom. Znači, gde učestvuješ i ti, i tvoja majka, i troje dece, čak i brat, tako da, da kažem, eto, bavite se svi. Šta možda nam kažeš o tome? Kako je to krenulo? Kako to izgleda? Uopšteno dekoracije, interijeri, to je moja velika ljubav. To sam želela i da upišem čak tu u školu za dizajn. Nisam uspela taj da prođem, ali dobro. Uglavnom, to je nešto što ja volim od uvek. I došla mi ideju pre par godina da krenem da radim nešto vezano za to. Tako da je to isto dosta uspešno prošlo. Sad, nažalost, nemamo događaja, nemamo veselja, tako da nismo imali posla, ali se nadam da će ova godina naredna, da će se stvari normalizovati, da ćemo nastaviti gde smo stali. Takođe, deca učestvuju, moja majka, svi smo uključeni kad nešto treba da se radi, kad treba i na terenu da se radi, da se sve to postavi, sve da se spredi, tako da. To je nešto što ja mnogo volim da radim, pored pevanja. Ja, vi ste kući čak napravili studio, uredili ste sve to, izgleda baš onako jako lepo, jako profesionalno, zaista, zaista, ja kažem, ja sam oduševljen, evo, vidio sam skoro, kad se izbacila na Facebooku, da ste kući sređivali, Da. malo ste Pa renovirali da je. sami vi kući, i to izgleda neverovatno. Ja, evo, rekao sam tada, kažem ponovo, stvarno, neverovatno prvo koliko ste kreativni svi, jer ja opet moram da kažem, vi ste svi jako talentovani, ima ljudi koji znaju, ima ljudi koji ne znaju. Ovom prilikom moram da pomenem moju majku, Ružicu, Aleksu, tako, koja se bavi amaterski glumom. Jes. Od nje je otprilike moja najstarija ćerka, pored nje zavolela glumu, tako da je jako mala i ona krenula na tu dramsku sekciju. I obe su članovi amaterskog pozorišta u Despotovcu, tako da imaju čak i zajedničku predstavu gde učestvuju i baka i unuka.
Tako da kod nas je onako, da kažem, umetnička porodica. Da. Pa evo, sin Lazar igra košarku u Partizanu. Jeste, Onako Lazar je u talent Partizanu. za sport. Ide mu to jako, jako lepo. Vidio sam ga da je baš porasao. Koliko je trenutno visok? 203 centimetara. Da. Tako da, dobro, sve to ide nekim svojim tokom, kažem, treba imati dosta sreće i treba dosta raditi na tome. Nadam se da će svako od njih troje uspeti da izgradi sebi put i da prosto radi ono što voli u budućnosti, da nađe sebe. Da, ali dobro, svakako To je, mislim, da je možda i najbitnije što imaju evo, na prvom mestu tvoju podršku gde si ti tu da se izboriš za njih, da oni sve to imaju i da mogu oni podršku da se moju posvete. imaju i da ono što vole, to podržavam, tako da nikakav problem tu nije. Bitno je da budu istrajni samo u tome što žele. Da, pa evo. E sad, pored svega toga, znači pored pevanja, pored dekoracije, vi ste pokrenuli još jedan porodični biznis. U pitanju je kuća koju ste sredili u Stenjevcu, i izdajete turistima koji dolaze da obilaze naš kraj. Evo, ljudi koji nisu videli isto mogu da vide. U pitanju je, zove se kuća Vera, ta kuća za odmor Vera. Kuća za Da, mogu da vide kako izgleda, a evo mi koji smo videli da ste stvarno to sredili fenomenalno, jedan Hvala. prelep ambijent, uvek je čisto, uredno, jedna kažem, zaista, zaista nevjerojatna priča. Kako ste došli na ideju za to? Na tu ideju sam došla sasvim spontano. Samim tim što prošle godine su mi otkazani nastupi, baš se sećam da sam trebala da putujem za Švajcarsku, otišla na aerodrom i bukvalno su mi 15 minuta pre polaska otkazali let. Tako da sam ja, već je bilo ono, zatvaraju se granice, kreće korona, kreće ovo opšte ludilo. I onda sam krenula, kažem, baš, mislim, šta ću raditi narednih meseci. Sećam se da sam otišla direktno sa aerodroma u poljoprivrednu apoteku, uzela krompir, luk i otišla u selo posle sutradan da sadim to, da sadim baštu, da se to nešto dešava, da nešto radim. I onda sam krenula od jednog kredenca starog, zamolila mog brata da ga izvuče jer je on bio u strašnom stanju, onako skroz zaboravljen u nekoj ostavi tamo. I onda je Nemanja to meni pripremio, krenula sam ja to nešto da radim, da šmirglam, da farbam, pa je onda to mnogo lepo ispalo, mislim mnogo lepo. Od stare neke stvari napraviš nešto novo i daš neki život. I onda smo tako krenuli, jedna po jedna stvar se nadovezivala i kažem, sama ne bih uspela sigurno, znači to je bio moj brat na prvom mestu, Nemanja, čije u stvari to i jeste kuća. Mi smo tu rođeni, ali zvanično njegova je kuća. Moja majka, deca, znači na kraju sam ih sve uključila. Ja sam bila inicijator svega i pokretač cele ideje, ali kažem, sama ne bih uradila ništa. Smo mi bukvalno svaku stvar u toj kući, ne mogu da kažem, restaurirali, ali to je neki više redizajn nameštaja, recimo to što ja radim i što volim da radim. Tako da smo celoj toj kući dali drugi izgled i neku priču. Ime je dobila po mojoj pokojnoj babi koja se zvala Vera. Tako da smo napravili jedan porodični biznis i to je na moje veliko iznenađenje nekako došlo vrlo brzo i u javnost i brzo nekako se to spontano desilo da su došli iz RTS-a, bili smo na RTS-u na dnevniku prilog o nama, pa onda ona emisija Lepša od Pariza, jako lepa emisija urađena,
isto na našoj kući. Na kraju je Pink došao da nešto snima, tako da sve to se desilo, kažem, ja smo mnogo rada uložili, bukvalno 3 meseca je to bilo, svakodnevno smo išli u selo i radili, ali na kraju se taj rad i trud isplatio. Tako da sad nam je to isto dodatna delatnost. Reci mi, dolaze turisti iz cele Srbije, su bili, dolaze neko iz inostranstva, iz neke zemlje koja je van Srbije? Bili su nam Rusi, da, bili su Rusi. Sad ove godine imamo najavljene Nemce, to su lovci neki koji dolaze kod nas svake godine. Nadam se jedino da ova situacija korone neće to prečiti, inače ima puno interesovanja. Sad ovaj februar i tako januar su bili malo, da kažem, mrtvi meseci, da prosto ni gore nije radilo ni kafana, ničega. Tako da već od marta očekujemo goste. I verujem da će biti uspešno i ova sezona. Da. Evo još jednom pozivam ljude da ko nije video može da ukuca jednostavno na Facebooku Kuća za odmor Vera, da vide o čemu se rade, tamo ima i slike i svega, stvarno mogu da vide kako ste vi to svi to uradili. Još bolje neko može da vidi to uživo, stvarno je prelepo. Da. Seosko-turističko domaćinstvo koje je započelo svoj život. Jeste, baš tako. Karakter izgleda terase se još više doživi ulaskom u kuću. Belina zidova koja otvara prostor, koju prati oživljeni rustični nameštaj, ostavlja dopadljiv utisak u kome je karakter tradicionalnog uklopljen u moderno. Pa da, ovo je predsoblje i želeli smo da od samog ulaza kuća odiše tom svetlošću prosto i hteli smo eto da u predsoblju bude biblioteka. Ovde je smeštena i jedna od dve kuhinje. Postoji kuhinja koja je odvojena od kuće u kojoj je moguće pripremati jela na tradicionalan način, dakle sač, roštilj, nešto tome slično. Dakle, kuća je cela u tim sivo-belim tonovima i to je prosto nešto što povezuje sve prostorije, pa smo eto, na primjer, ovaj sto preuredili, mama ga je preuredila u istim tim tonovima, izgleda je potpuno drugačije kao i ova kuhinja, na primjer, sve deluje tako svetlo i divno, ne znam, recimo, ako vam kažem da je ovo bila boja kuhinje, prethodna, vidite razliku, prosto sad nešto farbe i eto ideje, dobili smo nešto potpuno drugačije. Krećemo sa ređanjem. Da vidimo na trenutak šta se dešava u ognjištu trenutno. Naravno. Da vas zamolim da na kratko otvorite. Naravno. Ognjište mogu da koriste i gosti tokom boravka. Tako je, tako je. A vi ćete im svakako pomoći da sve Da, ovo upotrebe. da. Vidi, vidi, drva su već nagorela, bili ste vredni. Da, da, od jutra smo baš svi angažovani. Za to vreme, Sara i Lana nabavljaju u komšiluku ostale potrebne namirnice. Ja ti se zahvaljam na ovom razgovoru. Moram da kažem da, bar po mom skromnom mišljenju, da si svakako sinonim za uspešnu ženu, za ženu koja je borac. Znam kroz šta si sve i prolazila i tako da se sa svim tim izborila. Evo, deca su porasla velika, svi su uspešni, hvala Bogu. I želim da tako nastavite, da budete svi jako uspešni i zdravi, što je najbitnije. Hvala ti, Marko, hvala ti na lijepim rečima, hvala ti na pozivu. Emisija ti je super, pratimo sve, tako da nadam se da, ako ništa drugo, da mogu nekom drugom da dam primjer da se uvek treba boriti u životu, da nema taj nema napred. U nove pobjede. Da. Nadam se da se vidimo uskoro. Prijatan dan ti želim. Prijetno, ćao. Ćao.